Super ponuda na Crnom jaju. Dva noćenja s doručkom u hotelu Medena kraj Trogira s romantičnom večerom za Valentinovo i uz koncert Miroslava Škore. Sve za dvije osobe i već od samo 699 kuna. Hotel Medena, moj bend i ja, vrhunska zabava za vas i vašu najdražu osobu. Vidimo se, kupone nabavite na Crnom jajetu, ja vas tamo čekam. Saznajte više na crnojaje.hr.